spavali cijeli dan. Majke. Ništa da ne vodite i to. Ništa, spavanje. E pa ako su svi na svojim mestima, ili kad budu, samo polako, ne lagano. Ok, nastavljamo dalje. Darko Tanasijević, Pink RS. Tako je, nastavljamo zapravo tamo gde smo stali. Dejane. Evo mi! Ok, evo, sad ćete i videti. Da, nastavljamo da pričamo o toj tvojoj potrebi da braniš Dalilu u nekim situacijama. Opet ću ti postaviti pitanje. Ako si ti taj koji prvi, da kažem, napada Dalilu, na što imaš pravo, zbog... Ili me čuješ? Ne čuješ te, Darko, ništa, ovde Irma vodi emisiju svoju ovde, traži i reč i komentariš. Dobit će reč, o tom potom polako. Ako mu izvini, molim te, ako možeš samo da ponoviš. Mogu. Zamolit ću vas da budete tihi, da bismo se čuli, zato što ne ide u prilog ni vama, ni meni da se ponavljam u nedogled. Dakle, Dejane, ako si ti taj koji prvi napada Dalilu za sve stvari što je uradila, za što imaš pravo, zbog čega onda, posle tih napada, imaš potrebu da od drugih zadrugara tražiš Dalilinu zaštitu i da Dalilu ne napadaju. Evo, uprostiću, šta tebe zabole uvo kako se Dalila osjeća i da li je njoj teško? Da li je ona brinula o tome, da li je tebi bilo teško kako si se ti osjećao kada ti je radila ono što ti je radila? E, pa, eto, to je ta stvar što ja ne znam šta je to u meni. To je taj neki osjećaj koji imam ja i to je ono što uvek kažem, 5 godina nije neki mali odnos, pogotovo što sam ja bio zaštitnički prema njoj, da svaku uvredu koju bi neko rekao, pokušao da kaže ili bilo šta, ja bi odreagovao najgore moguće. A onda se dešava situacija da kad ja hoću da je zaštitim na neki indirektan način ili da to, kad vidim da nije dobro i da puca, nije tad pucala zbog mene, nego zbog drugih stvari kada sam rekao lepo Mići, kad imam tu potrebu, to se oskrnavi i napravi se nešto što nije, a onda kada drugi ljudi to urade za neku osobu drugu koji je odnos bio mnogo manji, mnogo ni sličan nije bio, onda se tu kaže bravo i nađe se opravdanje. Ja ću svaki put imati potrebu, rekao sam, desilo mi se, kako se zove, kad je bila ta neka situacija i rekao sam, desit će mi se možda još 1 put, 2 put ili 3 put i mislim da posle toga će mi biti neka ravna linija gde više neće imati potrebe ni da posavetujem, niti će mi interesovati kako je, niti bilo šta. I opet ponavljam da nema potrebe iz tog njenog odnosa prema meni da se tumači moj odnos prema njoj. Jer nisam ja emociju završio, nego i ona emociju završila. Ona je završila i ljubav i emociju i sve što je bilo, ja ne. Kod mene je to nastavilo dalje, smanjuje se u kontinuitetu, zavisno od vremena, zavisno od situacije, reality je, to je ono. Danas ću da budem, na pretresu ću da budem loše, žurka kad bude ću da igram, posle žurke ću da možda budem sastavljen i tako me šalta. To mi je trenutno neko raspoloženje koje ne mogu da objasnim samom sebi, a negde da je napadnem i da je odgovorim brutalno na neki način, imam potrebu kada osetim tu organizmu, a to mi sam organizam radi. Isto mi se to desi i kad treba da je sažalim. I ako nije za žaljenje, ako znam da može sve da podnese i znam da je protiv mene i da će pokušati da me posvađa sa svima i da kaže ovo i da kaže ono, opet negde se meni probudi taj neki osjećaj koji ne mogu da ga opišem. Nemam za njega nikakvo objašnjenje. Zbog čega ne radiš onako kako osjećaš? Svestan si sam da mnogi zadrugari komentarišu da Dalilu i dalje voliš, da bi sa njom ti prvi želeo zapravo da porazgovaraš, a podsjetiću te da si sam u više navrata istakao da bi voleo taj razgovor u smislu objašnjenja zašto i kako su se neke stvari desile, zato što su ti te stvari i dalje, posle toliko vremena, ostale nejasne. Ako to zapravo je ono što ti želiš, zašto to i ne uradiš? A to je ono što kažem. I želim i ne želim. Kroz neka izlaganja ovde ja shvatim šta bi ona meni mogla da kaže. U drugu ruku, ona je hladna prema meni, a meni bi se možda taj neki osjećaj, ne za pomirenje, nego te neke uspomene bi mi prošle kroz glavu i ostale nejasnoće i sve. Naprimer, ona je za taj neki odnos, za taj neki odnos... Evo Irma, samo da završi emisiju ako može. Irmi treba ona kaciga, ono pre... Pre su žene imale, ne znam koje je to vreme, da li za vreme Grčke, imale su onaj metal, ono kad žena puno priče, kad je bezobrazna, stavio je kao onaj kavez na glavu, ne može žena da priče puno. Eto, u Engleskoj je to bilo. Znači,
Da, metalna brnjica. To je očigledno kad su emisije ove treba za Irmu dok nema voditelja. Samo što glumi ovde žrtvicu, nema kada. Sad sam krenuo da ti kažem. Ne znam šta sam krenuo, Darko, izvini, molim. Ako može da mi ponoviš pitanje, ne znam šta treba da ti kažem. Nebitna si. Treba da mu kaže Dalila. Dakle, razgovarali smo o tom potencijalnom tvom i Dalilinom razgovoru. Da, da, da. Evo, setio sam se. Jer ona kroz dosta izlaganja ovde kaže određene stvari koje bi mi možda rekla. Ona je za taj neki odnos žrtvovala sve. I nas. I određene stvari. I određene ljude. I sav taj neki naš krug koji smo sticali zajedno sa budućnošću je žrtvovala za nekog koje to nije ni prihvatio, nego je odbacio kao kantu smeća. A onda ustane ovde i dalje ima neku potrebu da mu se obrati ne znam šta. I isto tako imam potrebu i ja da se obratim njoj. Ali ne u tom smislu, nego u smislu nejasnoća, jer mi nije jasno da se sve to moglo desiti, razumeš? To je ono što je meni nejasno. Ja nemam potrebe, ja radim ono što ja hoću. Ja kada sam pitao Đoleta kako je ona kad je bila u pubu, ja sam pitao zato što sam imao potrebu. Ja da sam imao potrebu da priđem, da sednem pored nje, ja bi otišao i seo bi. Ali nemam potrebu. Nije on, ni ona imala potrebu. Nije imala potrebu ni da priđe meni ni bilo šta. Nije interesovalo na kraju krajeva. A meni, ako se bude pojavila potreba da joj priđem, da je zagrlim, da sednem pored njih, ja ću to uraditi. Mene ne interesuje ništa. Niti bilo ko, niti bilo šta. Moj odnos sa njom je naš odnos. Ja ću da se postavim u tom odnosu kako ja mislim da trebam. I to je to. Ja sebe da vraćam na neke stare stvari neću. Da sebi budim. Jel, prvo, ona niti je čisto u odnosu sa Filipom. Niti je tu bilo šta čisto da bi ja sebe čistog stavio tu negde i da bi se opet ubacio u taj neki vir. Zašto bi se davio dva puta? Ako sam se jednom davio, izvukli me ljudi koji su bili uz mene tu, izvukli me iz tog vira, zašto bi opet plivao ka viru? Nema potrebe. A si ti čist? U smislu emocija i toga šta misliš, osjećaš, radiš? Nisam čist skroz. Ja da sam čist, ja bi sedao ovde, ja bi mene bi bolo luvo. Odgovorio bi ti kratko, jasno i seo bi. Ili ne bi sinoć radio ono šta sam radio, jer ne mogu da budem čist, zato što se meni odvijaju ovde stvari za koje sam ja od početka nisam bio spreman. Ja ih na početku nisam mogao saseći, a to je ona uradila. I to je ono što ja i dalje imam tu i to mi se gasi. To je ono što ovi ljudi ovde ne kapiraju. Oni nemaju onaj osjećaj u grudima koji imam ja. A ono što oni izlažu, smatraju da to tako treba s njihove tačke gledišta, iako pola njih nije prošlo ništa slično toga u životu. Neki su prolazili možda i gore, pa mi kažu, pa tu negde vagam situacije. I onda se dešavaju te situacije gde ja ne mogu da budem čist. Pogotovo sad kad idu ovi određeni praznici, određena dešavanja. Tako da sve je to ono što me zaustavi, stopira i ono, napravi u meni bes. A moram da te pitam, jel ti stvarno misliš da bi se Dalila pomirila sa carem? Ja mislim da je to nemoguća misija, iskreno. Pa pomirila bi se. Pa čuli ste? I kako ja sad, kaže Niki, čuti. Kako ja sad da čutim na nešto? Ali šta, evo, sad ću, evo, lepim tom. Ako se ja nasmijem na nešto, Darko, ako je meni nešto smiješno, što dobaci taj konj koji ne znam gdje se sad nalazi ili bilo gdje, to ne znači da bi se ja pomirila sa nekim. Znači ima situacija gdje lupi neku riječ koja je smiješna, eto malo prije šta je rekao i ne sjećam se više. I kao, aha, vidite kao ima emocija, znaš, ima ovoj. Ovdje svi ljudi prave, ne znam nija šta. To što se meni desilo da sam pružila ruku, ovdje ljudi samo čekaju situacije da bi naravno mogli da prokomentarišu, se pripisuje mom nervnom slomu i rastrojstvu iz kojeg sam se vratila prije na pola sata nego što će se sve to izdešavati. Ti si danas noćas rekla, Darko, ja bi se pomirila s njim, prešla bi i preko seksa i preko svega, ali ne bi preko nekih reči kojim izgovorio. I? A pritom je pružila ruku za te neke reči. Dobro, ali to je sve ono što se meni izdešavalo u tom trenutku. Naravno da se nikad ne bi pomirila sa njim i naravno da mu nikad neću preći preko svih stvari koji je izrekao. Ja kažem ono što je ona rekla, na osnovu čega ja mogu to da protumačim. Dobro, a ne možeš ti da pričaš da sam ja načisto ili nisam načisto sa nekim. Ja sam načisto i to je to. Pa da, moje mišljenje je da ja mogu to da prokomentarišem onako kako ja mislim. Dobro, ja kažem da meni takva osoba u životu nije potrebna. Da li će se ona miriti sa njim ili neće, mene to stvarno ne interesuje. Ja se miriti neću, interesovalo te ili ne, nikada. Dobro, mene to stvarno, Darko, ne zanima. Ja ono što ste izdešavalo, izdešavalo se. Stvari gde je ona kao osoba loša, koliko i on, to dokazuje njihovi ulasci i izlasci iz odnosa gde neke ljude koji su im bili tu useru.
ona usrala mene, on usro Maju. A onda ustane i kažu, bili su tu za mene, on kaže, Maja mi kupovala parfeme kad je bila, ne znam šta je bilo Maji, kupovala parfeme, a onda iste te osobe na neki način useru, naprave neku priču, ne znam, s obzirom da se pozivaju da su device, da li su to device, da li je to do horoskopskog znaka, retrogradnog Merkura, sedme kuće u Veneri, numeroloških brojeva, izašla karta Milan Tarot, ne znam, ne interesuje me. Meni je bitno da se ja fokusiram na sebe, da izađem, ono, zdrav. Eto, to mi je najbitnije da izađem odavde zdrav. Kako? Šta si ti u horoskopu? Blizanac. Blizanac. Dobro. Hvala. Evo Irma, evo Irma je tuma, evo Irma je tumač, ona je za stanovnik, ono kao... Evo Irma može da obrazloži blizanca šta je. Boga mi ja da ti kažem, Dene. Treba da radi ono na Pinku da bude ono... A sad ti to sa mnom opterečao. Ti jedino dobacuješ. Dene, opterećuješ. Naravno, i kako komentarišem jer vidim šta radiš i čime se baviš i kako foliraš, druže. Možeš nekom drugom, meni ne. Irma, kad je bila meni na intervju, pre nego što su se uključili, ona mi je pričala o horoskopu, mora ti kažem, sve mi je pogodila. Meni. Kako sebi ne pogodi nešto? Pa niti momka, niti normalne glave, niti šta kako treba, niti kombinacija, kad uzmeš štikle. Psihijatar ne priča sa samim sobom, nego ide kod drugog psihijatra, razumeš? Da, bude voćni, bude jabuka. Irma, ajde da čujemo i tebe, pa ću nastaviti sa Dejanom. Vale, tamo. Znaš šta je problem, ovi ljudi, što ja uvijek kažem... Boga mi, Irma, ovacije si dobila. Ne čujem te. Kažem, Boga mi, ovacije si dobila.